Da li takmičenje bilo naporno? Pa nije. Kako to nije? Su bili slabi protivnici? Pa bili su jaki, ali nije bilo naporno. Dakle, lako ste ih pobedili, ili tako? Da. Dobro, kaži mi, kome se možemo ovako da zahvalimo za vašu dobru igru? Našem treneru. Još? Sa igračima. Znači, to je vaša zajednička pobeda, ili tako? Da. Veljko Živković. Kaži, Veljko, kako si doživio takmičenje i šta ono za tebe znači? Pa bilo nam je lepo, osvojili smo prvo mesto i najbolji događaj mi je bio kad sam predribao trojicu i dobacio sam igraču i dali smo gol. Dakle, dobra asistencija, tako? Dobra asistencija. Da li si dao neki gol? Ne, ja sam samo asistirao. Ja treniram, a igram poziciju centra. Kako se zoveš? Ja sam bio. Šta za tebe znači ova pobjeda? Meni ova pobjeda znači da idemo dalje i da ćemo da osvajamo prvo mesto i da smo prvaci sveta. Da li hoćeš da se baviš fudbalom i nadalje? Da. Kad porasteš? Da. Ko je tvoj idol? Pa ja bih htio da... Igraš kao Tadić. Zovem se Janko Ćirić i 2009. godište sam. Ti si dakle u ovoj najmlađoj grupi, Janko, je tako? Da. I kaži mi s kim ste sve igrali, kako je bilo, opiši mi malo to. Igrali smo protiv devojčica i KMF je bila najteža utakmica, a protiv devojčice je lagano. Jesi ti postigao neki gol? Jesam, i asistirao sam tamo. Asistirao si? Da, i postigao. Na kojoj poziciji igraš? Špic. Jovan Ristić. Ti si koje godište? 2007. Evo Jovane, kaži mi što za tebe znači osvojeno prvo mesto? Pa, bilo je dobro sad da idemo u Vranju. U Vranju, dobro. Na opuštu. Na dalje takmičenje, da bome? I šta očekuješ od tog takmičenja u Vranju? Pa, mislim da ćemo dobro završiti i da ćemo dobro igrati. Imate dobru ekipu ovako, dobar sastav. Da. Idete kao favoriti, jel? Da. A prošle godine smo isto prošli i bili smo treći. Ovoga puta se nadamo. Pa nadamo se, ćemo biti prvi. Mihajlo Ćirić. Mihajlo, evo i ti kaži šta za tebe znači ovo takmičenje i šta očekuješ dalje? Pa, dobro smo igrali na turniru. Mogli smo malo bolje, ali to će sve da se popravi. Je li bila konkurencija jaka? Pa nije toliko bila jaka koliko je bila prošle godine. Šta očekuješ od dalje takmičenja? Pa očekujem da ćemo uzeti više od trećeg mesta prošle godine. Pa vidit ćemo. Zašto voliš fudbal? Pa ne znam, od malena igram i navikao sam se. Luka Petrović, tako... Polište 2007. Balans je bilo ekstra, konkurencija nije bila veliko jaka. U Vranju mislim da ćemo osvojiti neko prvo tri mjesta i da ćemo se plasirati dalje. Ti si kapiten svoje ekipe. Da. Kako je raspoloženje u ekipe, ovako pobedničko? Ekstra. Dakle, u Vranju očekujete? Dobre utakmice i jaču konkurenciju. Ti na kojoj poziciji igraš? Vezno.